To još uvijek. Pa šta je na brku je stavljeno? Smo tad imali nešto što sam se da pogledala? Nismo? Kada je bi to bilo? Tamo kad si ležala. Kada? Tamo kad si bila. Jesam ti. Ti jesi Gargamel, tebe ti dao odlično nadimak. Ja se sjećaš kad si ti meni patike dao? Ona je RM Fashion. I ja ti napravila ono narukvica. Sa njim plavim. Da. To mi izgubio neko kad mi menio baterije. Da, znam. Ne mogu da idem do broj kuće, pogledaj samo zoom dra kamera. Pare? Svima onima koji su imali male budžete, to jeste velike budžete, ti si dala male. A šta su očekivali? Pa ovo sigurno nisu. A nisam ih ni vređala. Tako je. Što bi vređala ti nekog? A? Lepo sam se mame. Moja usta. Želja pusta. Dobro je, i ti, ajde. Zvuka mi je od toga, znači povraća mi se kad on. Tarantula. Nije tarantula. Deta. Ali je velik, Boga mi. A ti juče kad si rekao, onom pajku. Čekaj malo, idi odmori, odbi pol. Prodavnici, tako da.
Nemoj da ubijaš pauka. Ja! Ne, koliki je, bre? Pa što, otiče, vlači će se ubi ga, bre. Ne! Ne! Ubi, bre, to. A? Neka je. Ah, kao da je ubio. Ovaj da me ujeo, dobio bi sepsu. Ne bi Boru ujeo, bre, vršio Jo, neko otro biti pauka, bole me baš kurva. Na motoru stvario da. Ova je igao, ubija bacu da kanu, ovo je ovo, ova je pauka, jo, ovo. Bože. Ma upao pacima, šta mi je trčao s njima? Pacim se znajmo još polaži. Bio sam 26 miliona pauka u životu, koji sad gre hoće da ubijemo ovo dva sa dva, ti normalno? Znaš samo, krvavi. Udalo, jedno. Više nemaš etiketu, ni mrava nije zgazio. Da. Wow. Pauka ubija. Ja ništa ne ubijam što živi. Ja bi prije na privatno. Ovo je bilo Spider-Man-ov burazer neki gledaj koliko je. Ne, šta bi se nešto da ubijam? Kad me nešto zasrbi i ujede i onda ovako uredim. Skontam da sam ubijela mušicu. Ja ne volim ništa da ubijam. Sve što je živo od Boga. Pa napunili su je. Pogodim ovom kutijom po toj cinti, ali neće ti biti dobro. Svi ti trde, svi trde, svi su pametni. Ko sebi priči? Ja ne znam. Biti na mati. Jes. Vina, ali ideš kao za istervene. Na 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 To za to, ko za svi. Taj drug koji si se mogao. Ja sam nisam mogao. Koji si ljubila usta. Ti si ona konzerva, bespotrebna. Ne možeš ubaciti jer nije, ne možeš, nije zarezajka. Budeš i da što si gledeš. Ja, ljubim. Smate. To je bilo kao zemljeno. Nije kupe, ali ne. Zabaj, ne može to. To je unuta jače od njega.